Gospode, kako je mnogo neprijatelja mojih, mnogi ustaju na mene, mnogi govore za dušu moju, nema mu pomoći od Boga, ali ti si, Gospode, štit koji me zaklanja, slava moja. Ti podižeš glavu moju, glas moj viče ka Gospodu i čuje me sa svete gore svoje. Ja ležim, spavam i ustajem, jer me Gospod čuva. Ne bojim se mnogih hiljada naroda što viju na mene. Ustani, Gospode, pomozi mi, Bože moj. Jer ti biješ po obrazu sve neprijatelje moje. Ti razbiješ zube bezbožnicima, od Gospoda je spasenje. Neka bude na narodu tvom blagoslov tvoja. Bože, pohitaj da me izbaviš, Gospode, da mi pomogneš. Neka se postide i posrame koji traže dušu moju, neka ustupne natrag i osramote se oni koji mi zlo žele. Sa stidom neka se vrate natrag i osramote oni koji mi govore tako. Neka se uzraduju i uzvesele tobom svi koji traže tebe, Bože, i koji vole spasenje tvoje. Neka stalno govore veliki je Gospod. A ja sam siromah i bedan, Bože, pomozi mi. Ti si pomoć moja, izbavitelj moj, Gospode, ne zakasni. Glasom svojim ka Gospodu vičem, glasom svojim ka Gospodu se molim. Izlivam pred njim moljenje svoje, tugu svoju pred njim kazujem. Kad iznemogne u meni duh moj, ti znaš stazu moju. Na putu kojim hodam sakriše mi zamku. Pogledam na desno i vidim da me niko ne zna. Estade mi utočišta, niko ne mari za dušu moju, vičem k tebi. Gospode, velim, ti si utočište moje, deo moj na zemlji živih. Čuj jadikovku moju, jer se mučim veoma. Izbavi me od onih koji me gone, jer su jači od mene. Izbavi iz tame dušu moju, da slavim ime tvoje. Oko mene će se okupiti pravednici, kada mi učiniš dobro. Tebi, Bogorodice, mi sluge tvoje uznosimo pobede, zahvalne pesme, jer smo se izbavili od zla. No i sada što imaš moć nepobedljivu, oslobodi nas od svih opasnosti. Da ti kličemo, raduj se, nevesto, ne nevestana. Zavoleo si lepotu slave Božije. Među zemljima si mu ugodio i dobijeni talenat dobrim delima si udostručio. Njemu si se odužio podvigom do krvi i platu za stradanje tvoje, a mučenik si primio od Hrista Boga. Njega moli za spas nas kojima ti pesmama slavimo, sveti Lazare. Zbog vernosti Bogu i Božjoj pravdi postradaste telom, zemlja se rastužila, spasoste duše, nebo se veseli, a preci se vaši raspevaše. Nebom na kapiji raja, imena su vaša u knjizi večnosti, ulazite u raj. Deco besmrtnosti, mi na zemlji rod vaš kličemo vam u glas, mučenici novi, molite se za nas. Spasi, Gospode, narod svoj, spasi mene. Ako spaseš narod tvoj i moj, ako ne spaseš narod tvoj i moj, a spaseš mene, ja ću se u raju osjećati u tuđini. Usliši, Gospode, molitvu pravednika tvojih, Save i Nemanje.
te grešan narod spasi tvoj, iako je grešan. Kako si spasavao Jerusalim od neznabožaca i krivokletnika, tako spasi i Beograd od bezvernika, da se oglasi spasenje od tebe, a ne od ljudi. Iznemože narod tvoj od čekanja. Ne kušaj do kraja Ne kušaj do kraja stradanje njegovo. Gospode, iznemože narod tvoj od čekanja. Sva se zemlja pokri trupovima vernih tvojih. Ne možemo da kopamo, a da motikom ne zveknemo o kosti srodnika i ne odjekne bolno u dušama našim. Nema njive koja nije groblje, niti drveta koje nije nadgrobni spomenik. Sva je srpska zemlja groblje. Smiluj se, Gospode, i spasi narod svoj sa mnom ili bez mene. Amin. Još se molimo za milost Božju nama, nedostojnima slugama njegovim. Da sačuva sve nas od mržnje i zlih dela i da useli u nas ljubav nesebičnu, po kojoj će svi poznati da smo učenici Hristovi. Narod Božji, kako i sveti preci naši, da te uvek znamo opredeliti za istinu i pravdu Carstva nebeskoga. Gospodu se pomolimo. Za sve one koji učiniše nepravdu bližnjima svojim, bilo da sirote ucveliše ili nevinu krv proliše. Mržnjom uzvratiše na mržnju, Bog podari pokajanje, prosvetli um i srce i objasnja dušu svetom ljubavlju i prema neprijatelju. Gospodu se pomolimo. Gospode, kako je mnogo neprijatelja koji viju protiv nas i govore, nema im pomoći ni od Boga ni od ljudi. Gospode, ti nam pruži ruku svoju, da ostanemo narod tvoj i po veri i po delima. Ako moramo da stradamo, neka to bude na putu pravde tvoje i istine tvoje. Ne dopusti da bude zbog nepravde naše ili mržnje, ma prema kome. Recimo svi usredno, Gospode, pomiluj. Još se molimo Bogu, spasitelju svih ljudi, i za neprijatelje, da ih Gospod čovekoljubivi odvrati od nasilja nad pravoslavnim narodom našima, da nam ne ruše svete hramove i grobove, decu ne ubijaju i narod ne progone, nego da se i oni obrate na putu pokajanja, pravde i spasenja. Recimo svi usredno, Gospode, pomiluj. Pomozi, Gospode, da oborena u prah iz praha ustane, da rasuta sabere, da oslepela progleda, da ubijana mučena ispaljena, da zaklana zgažena obešena i raspeta u znane i neznane grobove, sahranjena i iz svih grobova i muka vaskrsla cela Srbija, stane pod jedan venac.